sam stavio na bio to minela serija. E ja ću samo jednu rečenicu za moju produkciju da nama koje na da koji pričamo koje boli grlo da nam da ove tablete za grlo. Lepsili a da ovoj dvojici čupavaca koji skaču kao iz kutije da kapi za uši. Njima je bitnije što čuju izgleda ovdje oni samo spale ove njihove palačinke i slušaju ljudi, jel moguće? Jel, naravno, ja sam ih podigao. Šta? Moguće, mene sad stvarno iskreno kao normalnog čovjeka zanima, ali stvarno nekog zrelog muškarca kao što ste vas lica zanima, platim ili njegove... A kako? Zrelog muškarca zanima sve devojke od meni gleda šprda s njima na pivu. A ne, ja sam rekao da igram igru. Ja sam rekao da igram igru. Dobro, ja sam rekao da sam došao sa... Ali ljudi, mene zanima, sad stvarno, odakle nekome potreba? Evo prvo, ajde, Gajic mi je totalno benigan po ovom pitanju. Znači, ne bi Marko potreba da ti, na primjer, meni juče, ja o Marku, imali smo neki konflikt, napravo to nema veze sa ovim, o njemu ima visoko mišljenje, inteligentan momak, dobar retoričar, svaka čast na tome. Dobro, nikad neće biti kao Milan Milošić, kakav slik na Milane, ali priznaj da si rekao, ja. Nemojte to da pamirajte, to ste stari, popustite to. Pravo je odličan, ja. Milanče, odličan, ali mene zanima sad, ja sam neko ko odlično zna šta radi ovdje i ko vodi računa šta kaže. Meni jako smeta kad on, kao i juče što se desilo, dođe i kaže Jeleni Pešić da sam ja u društvu sa Saškom Karan, sa njim i sa... Govori